8. oktobar je izuzetno značajan datum u istoriji gradske osnovne škole Heroj Ivan Muker, obeležava se kao dan ove obrazovne ustanove. Ranijih godina navikli smo već da učenici zajedno sa svojim nastavnicima pripreme bogati sadržajan program, međutim ovogodišnji 8. oktobar u ovoj obrazovnoj ustanovi će se razlikovati od svih prethodnih, prvenstveno zbog mera prevencije od COVID-19, pa jednostavno zbog datih okolnosti nije bilo moguće na način na koji je već to tradicionalno organizovati ovaj značajan datum. Jeste, kao što ste rekli, znači da ove godine bi to bila priredba gde bismo pozvali sve roditelje, da kažemo kolege koji su otišli u penziju i sve zaposlene učenike naše škole, ali ove godine je drugačija situacija, pa povodom toga su se kolege potrudile da isto urade jednu, da kažem, zanimljivu stvar, da naprave prezentaciju gde su učenici opet mogli da se iskažu kroz različite... Jeste, video prezentacija, gde su učenici mogli da iskažu svoj muzički talent i druge talente. Ono što je takođe karakteristično, poklopilo se obeležavanje i ovog 8. oktobra dana škole i sa Dečijom nedeljom, prva sedmica u oktobru. Vi ste takođe, shodno datoj situaciji, pripremili bogati sadržajan program svakodnevno. Da li učestvuju učenici i mlađih i starih razreda? Šta biste tu izdvojili? Pa, Dečija nedelja traje od 5. do 11. oktobra pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća. Znači, aktivnosti će biti realizovane na drugačiji način nego inače, uz poštovanje mera, znači, koje moramo da praktikujemo zbog COVID-19. Aktivnosti koje će se realizovati u osnovnoj školi Heroj Ivan Muker u toku ove nedelje su pre svega upoznavanje dece sa konvencijom o pravima deteta i razgovor na tu temu. Radionica sa roditeljima koja mora da se realizuje kod kuće, gde će učenici da naprave ram za fotografiju i jednu fotografiju da izaberu koja za njih predstavlja drugarstvo. Zatim takođe mogu da izrade i maske. Zatim likovno i literarno stvaralaštvo. Što se tiče likovnih radova učenika i ramova, oni su izloženi u holu naše škole, a najuspešniji literarni radovi će biti prezentovani na Facebook stranici. Što se tiče sportskih aktivnosti, bit će poligon prepreka i jedna isto zanimljivost je to da učenici mogu da se oprobaju u ulozi nastavnika. Cilj aktivnosti je naglašavanje prava dece da uživaju u detinjstvu i mladosti, kao i da pokažu svoje talente, veštine i sposobnosti. A poruka koju želimo svima da pošaljemo je da je važno da i kada se završi Dečija nedelja, svaki dan bude posvećen deci i stvaranju okruženja koje će doprineti rastu i razvoju svakog deteta i razvijanju njegovih mogućnosti i potencijala.